svaki taj čovek ja bih mogao biti. Gledam, ljube se i plaču, putuju s nadom, ja odlazim sam. Gledam, oči dečaku, vraća se detinjstvo, ugašena svetla na peronu. Takva si mladosti, a sad adio, a sad adio, i ko zna gde, i ko zna kad, a sad adio, a sad adio, i ko zna gde, i ko zna kad. Jer želim sve da pamtim, nebo i kamen i pticu u letu. Gledam i kad zatvorim oči, bit ćemo zajedno u dalekom svetu. Beskrajne ravnice gledam, pozdravljam te zemljo, zemljo moja, ti ćeš me čekati, jedina ti. A sad adio, a sad adio, i ko zna gde, i ko zna kad. A sad adio, a sad adio, i ko zna gde, i ko zna kad, i ko zna gde, i ko zna Približava se dan kad će se završiti u gimnaziju i nastaviti dalje školovanje na normalno željenim fakultetima.
osim diplome, normalno, koju ste zaslužili, malo znamo se. Ponijet ćete divne uspomene iz ove škole. I još nešto. Sigurna sam da ćete uputiti maturante osnovnih škola, 9-godišnji razred, da i oni nastave školovanje u ovoj našoj gimnaziji. Da smo živi i zdravi i još godina 100, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Ajmo!